Pored brojnih uspeha u buđenju građanske odgovornosti, Knjaževački Timočki klub je na polju ekologije uspeo i da, okupivši istomišljenike iz mnogih drugih sredina, uđe u sprovođenje projekta Životna sredina, budućnost i izazovi održivog razvoja jugoistočne Srbije. Na njihov poziv, kamera Zdravije sredine pratila je program koji je u okviru ovog projekta od 29. juna do 1. jula sproveden u Nišu. Ovde smo danas prisustvovali treningu za jačanje kapaciteta organizacije za javni nastup i bolju vidljivost organizacije civilnog društva. Trening je trajao 3 dana i učesnici na treningu bili su naši partneri iz mreže Green East. Trening je imao za cilj da pomogne organizacijama civilnog društva iz naše mreže da bolje predstave poslove koje radi, čime se bave, da bi ih ljudi bolje razumeli. Ovu podršku smo dobili kroz projekat kao jednu od aktivnosti koja radi na jačanju naših kapaciteta, jer je jako značajno da silne stvari pozitivne koje smo uradili kroz razne projekte umemo da prenesemo kako treba našim slušalcima i budućim eventualno članovima i pridruženim grupama koje bi nam pomagale u našem radu. Predstavite nam ko je sve bio prisutan od vaše organizacije saradnika? Od organizacija sa kojima sarađujemo, pored Timočkog kluba koji je lead organizaciju u ovom projektu, bili su to Asocijacija za razvoj opštine Kladovo iz Kladova, Entuzijasti Kučeva iz Kučeva, Udruženje građana Pirgus iz Pirota, Centar za razvoj demokratije iz Knjaževca, Ženska inicijativa iz Knjaževca i naravno imali smo jednog pridruženog člana iz Sokobanje, to je Udruženje mladih iz Sokobanje. Pričajte nam sada detalje ovog projekta koji nam je doneo ovu aktivnost i šta vas još očekuje u njemu. Ovo je druga godina projekta koji se realizuje na području 4 okruga, od Braničevskog do Pirotskog okruga i učestvuju, kažem, eto 6 organizacija, imamo i pridružene članove iz Sokobanje. Ideja je da u ovoj drugoj godini to naše područje rada proširimo i spustimo se još južnije, odemo i do Činjskog i drugih okruga. Cilj projekta je pre svega, kao što i sam naziv tog projekta kaže, da brinemo o održivom razvoju naše lokalne zajednice. Svesni smo, znači, da životna sredina je nešto što nas u procesu pridruživanja Evropskoj uniji čeka kao obaveza, gde ćemo morati da se uskladimo i primenimo određene zakone i normative na lokalnom nivou i nacionalnom, te smo u okviru projekta najviše posmatrali i tu inicijativu kako se zakoni koji su do sada primenjeni na lokalnom nivou u stvari implementiraju. Jedan deo od projekta bio je istraživanje koliko naše lokalne samouprave zaista poseduju kapacitete da primenjuju ove zakonske uredbe i ustanovili smo da ti kapaciteti nisu na najzavidnijem nivou i da razlog tome jeste zabrana zapošljavanja u javnom sektoru i da još jedan od razloga je možda da zaštita životne sredine u lokalnim samoupravama nije nešto viđena kao značajno bitan element u lokalnoj zajednici. Pored kapaciteta, kao što sam rekla, koji nisu lokalne samoupravi na zadovoljavajućem nivou zbog eto zabrane zapošljavanja i nesagledavanja ekologije kao nekog bitnog pitanja, primetili smo takođe kroz istraživanje da primena zakonskih okvira koje evo već jednih 10 godina se inače postoji ta uredba o kreiranju lokalnih registra zagađivača nije baš najsjajnije primenjeno u ovih 20 opština. Pa smo kroz jednu, da kažemo, malo onako inicijativu i jedan zagovarački posao krenuli sa lokalnim samoupravama da radimo da transparentnije obavljaju deo poslova koji inače im je zakonom propisan. Jako bitno, jer građani trebaju da znaju ko su u njihovim lokalnim zajednicama zagađivači, o kojoj vrsti otpada se radi, jer na kraju, kako kažu, deluj lokalno, misli globalno, a u smislu ekologije ovo je jako značajno jer je poenta da zagađivač plaća, imamo te ekološke takse iz kojih će se kasnije uvoditi budžetska sredstva kojima će se poboljšavati neke stvari koje utiču na zaštitu životne sredine, zato je i neophodno da mi znamo ko su to naši lokalni zagađivači. Pored toga,
neophodno je da znamo kakvom vrstom se sve zagađuje naša lokalna zajednica, naša sredina u kojoj živimo, čega nam preti zagađenje u zemlju, šta su neka zagađenja koja se dešavaju u vazduh ili vodu, jer kao što znate, jeste to skupa stvar zaštititi se, ali je mnogo skuplje kada ljudi moraju da plaćaju svoje lečenje. Mnogo skuplje kada vam dete oboli od astme ili bronhitisa, pa ste obavezni da ga vodite često kod lekara. A svi znamo da onda kažemo da zdravlje nema cenu i da najčešće kada nekom nešto prvo poželite, tomu poželite zdravlje, a onda posle toga sreću. Jeste ekologija možda skupa stvar, jeste zaštita životne sredine, sada nama izgleda ovako skupa, ali moramo da se setimo da svi živimo u toj životnoj sredini i da mi ne možemo da se odvojimo od vazduha u ovoj opštini zato što je to, ne tiče se nas, jer recimo na primjer u Boru je rudnik, a mi smo opština pored, pa to ne dotiče nas. Ne, dotiče se nas i kroz vazduh i kroz vodu i moramo da budemo aktivni u svojim zajednicama, da pokušamo da donesemo brigu o zaštiti životne sredine na jedan viši politički nivo, da postane tema o kojoj će da se priča na lokalu. Nažalost, ne možemo da se otmemo utisku da u našem društvu nije dovoljno prisutna svest kod građana o važnosti teme. Vratit ćemo se možda na tu temu sa čime se susrećete vi na terenu kasnije. Sada nam kažete upravo o donatorima i ovog projekta i sa kim sve uopšte u budućnosti ljudi poput vas koji žele nešto da urade na ovakav način mogu da računaju na saradnju, vaša neka procena i savjet. Pa teško je proceniti, mislim, ekologija od strane donatora jeste podržana, ali ne u tolikoj meri kao što su to neke druge teme koje su značajne za Republiku Srbiju. Naravno, život u jednoj državi je ono, fluktuira i dešavaju se razne stvari, pa kada su se pojavili migranti, onda ste imali donatore koji jako puno posvećuju pažnje i daju sredstva za rad sa migrantima, ljudska prava, manjinska prava, prava manjinskih grupacija su teme koje su vrlo često pokrivene, demokratizacija i ti demokratski procesi su dosta pokriveni, dok ekologija nije toliko. Imate naravno i međunarodnih donatora, kao što je SIDA, Švedska agencija, imate i državu, Ministarstvo za zaštitu životne sredine je isto jedan od donatora, ali tendencija je da donatori, pogotovo strani, kako se problemi u nekoj zemlji rešavaju, polako i odlaze. Sledeći donator koji je nama izvestan, koji će doći, to je Evropska unija. Naravno, najveće donacije Evropske unije, kada budemo ušli i u ovom procesu pridruživanja, bit će investicionog tipa da bi se rešili neki ekološki problemi, ali i u organizaciji civilnog društva će verovatno naći tu svoju ulogu kao neko ko će biti zadužen za podizanje svesti javnosti o značaju zaštite životne sredine, što je inače primarno naš posao, i u nekom drugom segmentu gde ćemo imati ulogu pratioca, monitora ili watchdoga, to jest kako se primenjuju ove regulative iz Evropske unije koje su se transponovale u naše zakonodavstvo, što mi u ovoj ruci, nekoj ruci u ovom projektu sada radimo kroz monitoring tih lokalnih registra. Kada govorimo o radu na terenu, kakva je situacija na teritoriji koju pokrivate? Da li bi izdvojili neki okrug po aktivnostima na tom polju vezano za upravo interesovanje stanovništva za teme koje predstavljate? Pa što se tiče okruga na kojim radimo, to su 20, kažem, ponovo opština, nema nekih posebnih razlika. Iako mi radimo na opštinama koje su na Dunavu, koje se nalaze u Nacionalnom parku Đerdap, radimo sa opštinama koje imaju rudnike, kao što je Bor i Majdanpek, radimo sa opštinama koje se nalaze na području Parka prirode Stara planina. Razlike između građana nisu velike, uglavnom su nezainteresovani dok se lično njih nešto ne tiče. Sećate se priče od pre nekoliko meseca kada se na Staroj planini krenulo sa izgradnjom velikih broja hidromini centrala, kada je to dotaklo lično posede određenih privatnika ili lica koje su se nalaze pored reka na kojima se grade ove hidrocentrale, tada su se znači građani osvestili, a kada je pre toga bilo prilike da učestvuju i da participiraju od strateške procene uticaja, pa kasnije i do drugih nekih planova, nacrta,
gde su građani imali mogućnost da učestvuju, oni nisu učestvovali. Kako kaže jedna moja koleginica, kada vidimo bagir, mi onda reagujemo. A do tada, sve one korake koje smo imali mogućnosti da učestvujemo kao građani, smo ispustili. Reakcija na ovako kasan način, na ovaj kasan način, naravno, nije rezultirala time da će se zabraniti gradnja mini hidrocentrala u Parku prirode Stara planina. To je došlo i do suda, ministarstvo je pokrenulo zabranu za gradnju toga, međutim, investitor koji je imao dozvolu za to je to poništio na Upravnom sudu i na Ustavnom već kojem je to bilo i uglavnom sudca više instance je dalje dozvolio gradnju ovih mini hidrocentrala. Tako da građani vrlo slabo reaguju i kada imaju prilike da reaguju, jer prosto ne tiče se njih direktno i uglavnom to nije njihova briga. To je upravo jedan praktičan savet, to nam pojasnite samu proceduru, kada građanin, kada čuje da se nešto događa njegovoj okolini što proceni da može ugroziti njegovo pravo na zdravu životnu sredinu, treba i kako reagovati? Pa vrlo rano. Od projekta koji kreću da se rade, znači strateške procene uticaja, programa i urbanističkih planova gde se onda jasno i planova gde se jasno kaže šta će se gde u kom delu graditi, to je prvi trenutak kada možete da reagujete i najčešće se ti planovi stavljaju na javnu raspravu, ali oni su toliko stručno napisani da građani prosto ne umeju da razumeju i potpuno je opravdano što se u tom momentu ne javljaju, jer i oni iz tih planova ne umeju da razumeju da li je negde planirano da se gradi neka hidrocentrala ili neka fabrika ili neki kamenolom i onda tu oni zastanu. Nemaju neko jednostavnije objašnjenje da im pruži podršku pre nego što odu na te javne rasprave i tako oni prosto izostanu iz toga. Sledeći korak je kada se radi procena uticaja na lokalnom nivou, ako se gradi nešto, onda se građani obaveštavaju kroz najčešće informacije koje se postavljaju na sajtovima lokalnih samouprava, na nekim oglasnim tablama ili informacije pismenim putem dobijaju razne organizacije koje se bave tom tematikom. Takav tip učešća je opet izostaje kod građana jer nedostaje informacija, nedostaje znanje i veština da one te studije razumeju i pročitaju, nedostaje objašnjenje kakav će efekat zaista imati takav dokument ili takav objekat koji se gradi. Morate da shvatite da je to uvek reč o nekom investicionom gradnju, da je uvek iza nas neka ekonomija, neko novo zapošljavanje, neka nova ekonomska dobit, ali kao što i sam projekat kaže, mi jesmo za održivi razvoj, to znači da nijedna industrija, nijedna ekonomija nije čista, ali postoje sistemi koji mogu da zaštiti, da minimalno utiču na životnu sredinu. I nama je cilj da ne zaustavimo ekonomski razvoj u nekoj zajednici, nego nam je cilj pre svega da utičemo na to da se, iako dolazi do nekog razvoja, da se taj razvoj radi u skladu sa principima zaštite životne sredine, a ne da potpuno zaustavimo neku novu inicijativu, novu investiciju i neku novu, da kažemo, ekonomsku delatnost. Ako se naše gledalce nađu u toj situaciji da nalaze se ispred dokumenta koji ne razumeju materiju, koju ne mogu da procene, kome mogu da se obrate na nivou društva? Pa najčešće je vrlo kompleksno kome mogu da se obrate. Tu su znači ljudi koji se bave zaštitom životne sredine, inženjeri za zaštitu životne sredine, tu mogu biti i građevinari, mogu biti i profesori biologije, zavisi koja vrsta dokumenta i šta se sa njome obrađuje. Vrlo je kompleksna i prožima različite sektore, tako da treba videti znači o koje se temi radi, tako i treba tražiti stručnjike iz te teme. Od možda da kažemo i ekonomiste do biologa, inženjera za zaštitu životne sredine do eto kažem nekog možda arhitekte ili građevinca koji će vam objasniti šta se sve tu dešava i šta može da bude nuspojava na životnu sredinu, iako to u takvim dokumentima najčešće treba da stoji i stoji kao napisano. Ali problem je u tome što se dešava da su studije urađene po pravilima i po principima kako je određeno za zaštitu životne sredine, ali prilikom realizacije tog posla dešava se da se ono što je napisano u studiju u principu na terenu ne ispuni.
Na kraju može se desiti da na ovoj oblasti i ovom periodu, svaki period za ekologiju svakako važan, ne ispunimo sve ono što bi mogli da ispunimo kao društvo, ne uradimo sve što možemo, baš zbog pasivnosti svih nas. Kakvu vi poruku dajete ljudima kada ste u komunikaciji i šta dobivate nazad? Da li ste zadovoljni u odnosu na količinu uložene energije, povratnim informacijama i kada ste vi u pitanju, kada su druge organizacije u pitanju, pojedinci koji rade u ovoj oblasti? Naš posao je da uvek zovemo građane. Mi kao organizacija i udruženje građana predstavljamo građana, ali ne možemo da naravno predstavimo sve građane, i naš posao je da je uvek zovemo da se uključe. Kad god vidi neku mogućnost da je neka javna rasprava, da uzmu svoje učešće i da se uključe u to. Da probaju da pre te javne rasprave pogledaju dokument ili nađu stručnjake koji mogu da im objasne o čemu se u tom dokumentu radi, kako bi mogli pravovremeno i blagovremeno da reaguju i da imaju zaista pravovremenu reakciju, da se upoznaju. Postoji mnogo zakona, postoji mnogo uredbi, postoji mnogo dokumenata koji određuju kretanje i pravac nekog dokumenta ili neke odluke, a to je sve neophodno da znate kako biste mogli da reagujete blagovremeno. Puno truda, puno rada. Neću da kažem da nismo zadovoljni učešćem građana, ali uvek može više, a to znači da mi bi morali mnogo više da radimo. Jer od pristupnih poglavlja, poglavlje 27 koje dolazi, a to je životna sredina, je poglavlje koje je najobimnije, koje donosi najviše zakona i koji se prožima kroz sve pore našeg života. Pa recimo, evo, kada pričamo o vodi, ako razgovarate o pijaćoj vodi, o tome treba da brine Ministarstvo zdravlja, ali ako razgovaramo o vodi za kupanje, o tome brine Ministarstvo za zaštitu životne sredine i sektor za vode. Ili, znači, toliko toga se prožima da svi mi imamo mogućnosti da učestvujemo i da kreiramo neke potrebe politike na način kako to naša lokalna zajednica zahteva, poštujući sve te direktive. Evropska unija nije postavila te direktive da bi nama bilo teško da ih ispunimo, nego da ako bismo ih ispunili, imamo kvalitetniji i bolji život. Ostaje nam zaključak da je opšte dobro opšti zadatak. Da bi svima bilo dobro, trebamo svi da radimo za to opšte dobro. Ili kao i do sada, žmurimo i naivno sakrivamo probleme ispod tepiha. Izgleda da to na polju ekologije više nije moguće. Ili možda i jeste. Sve zavisi od nas. Jer na polju ekologije ugrožena su upravo prava svih nas i sve naše dece. Zato otvarajmo oči, pa pored ostalog pogledajmo možemo li nešto saznati i nekako dobrobiti svih nas i sve naše dece doprineti i u projektu Životna sredina, budućnost i izazovi održivog razvoja jugoistočne Srbije.